Neka smo svi živeli u raju. Adam je živeo u raju sa Evom. Ali đavo je rekao Adamu da uzme jabuku greha i on je bio pohlepan. Njega, kaže ono, Eva ga je zajebala i bio je večan. Imao je 800 godina, mogao je da živi još u raju, ali eto, đavo ga je navuko i uzeo jabuku greha i onda sad svi muškarci imaju ovu jabučicu ovde, viš, ovako, to nije slučajno. Tako da, mi muškarci, mi smo, ono, grešni, što smo hteli da živimo u paklu i džaba ljubav, a u paklu se plaća ljubav i seks, a u raju je bilo džabe. Pa zar nije bolje bilo u raju kad Adam bio sa Evom, vodio ljubav u pećini i nije niko, nije naplaćivao, Eva nije naplaćivala seks sa Adamom, ni on, i on je uživao u svim blagodatima Božijem i sve je bilo za džabe. A ovo sad, kad se gleda sve kroz pare i to. Pa bolje bilo biti, bolje biti u raju jedan dan nego u paklu ceo život. Bolje biti sa Bogom ono i reći đavolu s Bogom. Jer ljubav je od Boga i Bog je ovo stvorio, ovu planetu i treba ljudi da se vole. A ne ona, kako imaš para, toko te voli. Znači, treba da bude ono rajska ljubav, ono, ja te volim kakav si, ono, i ti mene voliš takav kakav sam, znači, i sa bradom, evo, nisam se obrio, šta? Treba da me voliš i sa bradom, da, što mora se brijem. E, to je raj. A ovo zemaljskom životu, to je kraj, ovdje nema života. Ovdje nema, ono, nema više ljudskosti, nema više, ono, kao nekad, da su ljudi voljeli i praštali jedno drugima. I sve je bilo, pre je bilo, mnogo manje je bilo i para i svega, a su ljudi voljeli. A sad, svi hoće i kad imaju, hoće još, tako da pohleba je najveći greh čovečanstva i ubiti samog sebe i ono i da samo misliš na sebe, to je od đavola. Treba ovaj svet da bude u ljubavi, u pravoj Božjoj ljubavi. Ko pronađe mir u sebi, on je bogat čovjek. Ja imam mir u sebi, to je moje bogatstvo. A ovo je ropstvo. Kad radiš za male pare i ništa nećeš odneti sa sobom kad umreš. Sve ide Bogu. Od Boga je došlo i ka Bogu sve ovo odlazi i ti ideš. I tako ti je to. Pozdrav za sve, neka sila uz vas. I sila uz mene jaka. Osjećam silu u sebi koja me prati. Hvala Bogu što sam živ i zdrav, što me Bog štiti. Hvala ti Bože što mi ispunjavaš srce radostima i ljubavlju i štitiš me od zla. Hvala ti na svemu. Amin.